Mali mačke, Bože dragi, uče si igrala u komšilu. Dođi. Ma i ona ništa ona. Ništa, ona se ne boji. Gledaj, gdje? Gdje mi je to je ovako rukavno. Kako se ovako ne boji? To kaže Veda, ona je hrabra, kaže. Pazi, uglav ćeš tom otcu, jeboga, ja se bojim. Ba, daj ostavom otcu, da barem uglav ne udariš. Ne. Nemo, udarit ćeš i mene tako, znam ti. Ti ne paziš kako ćeš. Ne. A, ja li ogrebala? Maca, draga ne. Maca, lijepa. Joj, nemoj uglav ćeš udar tako, maniš. Dole držaj.